I pazite mi ljudi, dobrodošli još jednu epizodu Brawl Starsa. Nastavimo dalje sa Brawl Starsom. Znači, danas ćemo da otključamo novog brovera, a to je Dynamite. Znači, idemo. 3, 2, 1 i ovo stvara sve dobro. Evo ga, novi Brawler, Dynamite znači. Dobro. Znači, sa Bullom sam ja najviše, sa Bullom sam sada skupio 200 trofeja, znači, sa drugim nisam mogla da... Cokar... Znači, idemo da ga isprobamo. Znači, to nam je 13. Brawler, super. Evo. Imamo mi kakav je prvo taj Brawler. I mi idemo duo, da. Stvarno je dobro, nije loš. Samo malo, evo ga. Ovo sam da bahtio za Brawler. A kad si se prestvorio, brat? Stvorio. Oh, cold je malo mu, 283 mu je ostalo. Helta. Znači... E, brže, brže mi stvari to. Dobre. Pugni! Ojoj! Ubili si mjenica. Opa, 4 trofeja, što je dobro. Idemo. Dynamic znači dobar je, nije loš. 150 presku. I Jesse imamo skupa. Dobro, ajmo se dobro. Obilit ćemo sa Dynamicom. Gotovo ste. Ovo, mape, ali ništa, ništa. Zabavno. Puno mi bagoju, pa zato ja umrem. Čemo, ko je tu? Imam sada ovu tu. Dobro bi bila se na čeloši. Ne znam. On će li izgubio trofeje, ali sam ja dobio. E, sada bi teo da diram... E, samo napišem.
Evo. Ajde. Znači, ako sad izgubim, neću... ako sad izgubim, neće mi letići trofeji. Pa tako da mi je bolje, a je mogu da pobedim lagano. Dobro, bacaš TNT, već znamo. O, kaj mi prvo. Ajde, držte te šrafove, bre, da sklopi mi našeg robota. Oni ti sklapaju, ti si uzu. To baci, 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 baci. Ono što biš na sredinu. Kako nije vratio šraf, jebim... A daj, brateško. Gdje robiš? Bili smo robota. Nije nam ništa skinao, što je ekstra, znači. Nije nam skinao ništa. Brzo, brzo gore, brzo svi gore. Ajde, ajde, vidimo što su. Jaj, svi nazad. Mi smo ovdje izgubili, znači nemamo šanse da... Što je ovo? Uzim šraf, uzim šraf, što bi želi. 5-2! A ja se stakla. Držte dva šrafa, ajde, ajde, ajde. Krajnje smo upukli. Nema sad šanci moći. Ništa mi obljubi. Ajde, ajde, brže, ajde. Moram da sklopim robota i mi jedno. Sto put su oni! Ne vidim ni koliko... Aj, ovi šrafa vidim sada. Dobio sam ga. Dešav, dešav, dešav. To, ko način, znači. Ne, trko sam sada ja. Ali ja moram tamo gore da idem, da želim ovaj dinamit da im bacim. Aj, brže, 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 brže. Aj, aj! Kabum! Nije poklo! 61, 60, da je li ovo moguće? O, da je li ovo moguće, ladno. Da što to šta? Da ga vidim. To da što šrafali. 7, 4, a mi smo sada pukli. 5, pazi smo sada pukli. To da što šrafali, da što šrafali. Oni su ga stvorili. Ne, mi smo! Tu! Oni i dalje vode. A mi možemo da ih stignemo. I evo ga, kao što ste čuli, zvonio mi telefon, ako ste čuli. Ja sam morao da se javim.
Ja sam pauzirao tada i to. 12 trofeja. Ekstra. Ekstra. I to je bilo to što tiče ovog videa. Ako se video svidio, lupite da je like, subscribe se na kanal ako još niste. Pozdrav!